Диковите рибишки човни найдемо по всех обалах Америки и скоро при всяком човну е сликар. То пот смо сречали признанега американского уметника Илиота О'Харо, ки хоче заети на платно у тис те покрайне. Кој е бил Илиот О'Хара, заднич на Кеп Ан, је насликал толе подобо. На ней је скушал изрисати човне, море и пристанище, тер посебно поударити зерцалне слике. Данес бо сликал исто крајно. На платно бо скушал заети плоскве и нихово гибање. Опустил па бо рисање подробности. Опазовали бомо уметника при сликању абстрактне подобе. Настајање дела бом спроти разлагал. Усака слика мора имати вишино, ширино и глобино. Те разсежности са лахко долге на тисоче метров. Лахко па ле некај педи, али некај прстов. По простору, ки га омејујео те три долочене разсежности, морео лежати уси насликани предмети. Разумливо је да не моремо премакнити нобенега предмета преко обех странских меја. Прав тако не гре да би га помакнили пред лице долоченега простора, али па за озадје. Неубрана композиција је прав тако слаба об озадју код обстранех. Предмете на подоби навадно именуемо позитивен простор, преследке мед ними па негативен простор. Че хочемо досечи у тих далине, највечкрат поманшемо слико предмета. Лахко па досежемо исти учинек с тем, да побарвамо отдалени предмет с лахно и мотно барво. Пред 400 лети ја рекел Леонардо да Винчи, отдалени предмети са мотнейши, бледи и ман јасни у подробности. По крај на возадју Монелизе бледи, постаја мотна и не ман разчленена. Око навадно веже представо глобине с мотно барво. То видите на тихожитју содобнега сликарја Мориса Стерна. На подоби ки нима разсежнега простора је досегал тис глобинске запоредности с тем, да је посликал плоскве с бледо и сочно модро барво. Друг наук, ки га је поставил Сезан учи, да лежи предмет ки пресега другега пред ним, па чеправ је бледе и мотне барве. На Сезанови подоби кошарица с јабовки је насликана губа пртича ки лежи скорај во задју, об стекленици и кошарици. Опазујмо гибање. Плоскве ки лежи оспоредно, па боди си наупично али водоравно, учинкујео статично. Че их нагнемо, постанео динамичне. Мед ними је настала напетост, плоскве се одбијео али па привлачујео. На та начин изрази сликар гибање. Препогнени папир вам лепо покаже двоје одмикајоћих се плоскев и двоје приближујоћих. Обзорје на теј крајини је правзаправ секалишће двех плоскев. Обе плоскви се приближујета. Полег тега ста нагнени на лево, кар даје обцутек нестојности. Прав так обцутек имамо, ће опазујемо скоделицо за каво и лежи на робу крожника. Сликар се послужи плоскве, ки му ја нарекује призорище, да би заезил тежење проти леви страни. Тако је сликар справил уравновесие прво напетост мед плосквами. Уметник се је лодил сликања човна и његове зрцалне подобе. Тема плосквама бо поставил противутеж во спредју. Равновесие бо досегал с полјубно фигуро, морда с рибичем али па сликарјем при делу. Разместител других плоскев му посредујео облаки, одалени човни,
ali hiše. Pri kompoziciji teh ploskev je slikar upoštel njihovo barvo in obliko. Pri tem delu se ravna bolj po občutku kot po pravilih, v mislih pa ima končno podobo krajine. Čovnom na desni strani najde odgovarjajočo ploskev na levi, figuro. Umetnik vam bo pokazal, kako misli uravnovesiti čovne s figuro. Oblaki, oddaljene zgradbe in dvoje čovna v daljavi tvori protivtež ploskvi na desni strani. Ker pa je privzel na sliko breg in hiše, ki ležijo na desni, potrebuje na drugi strani odgovarjajočo ploskev. Ko je osnutek končan, začne slikar študirati kompozicijo barv. Pri barvanju ga bo vodil občutek, kar popolnoma zadostuje. Obdržal bo resnične barve predmetov ali pa jih bo spremenil. Ker njegovo umetnostno načelo ni naturalizem, lahko da oblakom obliko plavajočih pravokotnikov. Skladba ploskev na tej sliki Lionela Feiningerja je dober primer slikarske obdelave neba. Nebo lahko komponiramo v vodoravni smeri. Ali pa v navpični. Lahko mu damo obliko valja, ali svoda. In vse te oblike so resnične. Slikar je rešil vprašanje ravnovesja, barvnih ploskev in gibanja. Pri tem delu pa je zaenkrat pustil nemar pristanišče. Tam je v daljavi rdečkasta hiša, v spredju pa dvoje rdeče-oranžnih ladic s trebušastimi boki. Vsemu temu mora poiskati slikar protivtež. To je lahko figura v spredju, ploskvica tukaj in še druga na desni. Barva se nam zdi vse lepša, če nam jo slikar prikaže kot barvo samo na sebi, ne pa kot po naravi posneto barvitost. Obrisi ne poudarijo le kompozicije barv, ampak tudi gibanje ploskev. Pri tem mislimo na razporeditev barvnih lis po globini in po številu. Tako izgublja na tej pristaniški krajini resnična narava svojo pomembnost. Slikarju abstraktne podobe je namreč važnejše urejeno razmerje med ploskvami. Ni več potrebno, da bi bili motnejši predmeti tudi oddaljenejši. Ladijski dok, ki leži v bližini, presega druge ploskve, naprimer nebo in morje, pa je vendar v spredju slikarjevega prostora. Njegova barva je motna, prav taka kot barva morske gladine v daljavi. Umetnikovo prejšnje delo je brez dvoma podobnejše resnični krajini. Opisuje pristanišče, ribiške čovne, valujočo vodo, morski zrak in zibajoče galebe. Prevelika vnema za posnemanje resnične narave pa bi vam le zabrisala opazovanje gibanja in barvnega ravnovesja na tej podobi. In spomnili se boste, da je bila vodilna misel pri ustvarjanju te abstraktne umetnine slikanje v treh razsežnostih.